Brže, Irvasi moj, ostalo je još malo vremena do nove godine, moramo podeliti sve poklone. Ho, ho, ho! Stigli su do naselja kada je pao mrak. Deda Mraz je odmah počeo da ubacuje poklone kroz dimnjake kuća. Odjednom je počeo duvati toliko jak vetar, a sneg je padao u krupnim pahuljama da se Deda Mraz morao sakriti ispod trema obližnje kuće. Bila je to kuća u kojoj su živeli Nenad i Maja. Sneg je dugo padao i Deda Mraz je već počeo osjećati umor. Pokrio se ćebetom i zaspao. Spavao bi on tako dugo da nije odjednom čuo kako ga neko doziva. Hej, Deda Mraze, ustaj brže, nestali su ti svi pokloni. Otvorio je oči i video ispred sebe dva zabrinuta deteta. Ja sam Maja, a ovo je Nenad. Mi živimo u ovoj kući i videli smo bezobraznog Mirka Nemirka kada je odnosio poklone. Jaoj, teško meni. Koliko se samo dece raduje svojim poklonima i čeka da im ih donesem, a ja sad nemam ništa. Deda Mraz zaplaka, a krupne suze koje su mu padale su se odmah ledile, svetlucajući kao dijamantske kuglice. Maja i Nenad dunuše u trube i iz šume se pojaviše jeleni. Morate nam pomoći, idemo! Pođoše ka planini u kojoj je Mirko Nemirko sakrio poklone. Prišavši vratima desilo se nešto nepredviđeno. Maja je upala u rupu ispred vrata. Ne, šta ćemo sada? Ne plaši se, dobro sam. Samo mi kaži šta vidiš ispred sebe. Ovo je neka zagonetka. Mislim da je potrebno da kažemo reči sa slike kako bi se otvorila vrata. Šta je na slikama? Nakiti za novogodišnju jelku. Mislim da je potrebno reći na engleskom jeziku. Ti to znaš. Odlično, hajde da počnemo. Na prvoj slici su kuglice. Bubbles. Zatim lampice. Christmas light. Zvezda. Christmas star. Trake. Tinsels. Jelka, Christmas tree. I na kraju pokloni, presents. Otvorila su se vrata i pokloni su tu. Divno, sad idem naći nešto da mi pomogne da izađem odavde. Našla sam merdevine. Dolazim. Stižemo, Deda Mraze! Deda Mraz je sedeo na klupi sa pismom devojčice koji nije odneo poklon. Suze su mu navirale iz očiju od silne tuge zbog izgubljenih poklona. Ne plači više, Deda Mraze! Donosimo ti poklone! Deda Mrazovoj sreći nije bilo kraja. Brzo, imamo još samo 2 sata do nove godine. Deda Mraz sede u sanke i pođe drugoj deci. Poslednja 2 poklona odneo je Maji i Nenadu. Hvala vam, dečice mila. Vaša pomoć je bila najlepši poklon u ovoj novogodišnjoj noći. Sedeli su svi zajedno pored kamina i otvarali poklone slušajući novogodišnje pesme. Bila je to još jedna srećno završena novogodišnja noć.